27. marta počela je nagradna igra Osvojite stan u Beogradu, koja pored glavne raspolaže sa fondom od oko 11.000 nagrada. Srećni dobitnik glavne premije Mileto Bradović iz Ivanovaca, koji je prošlog ponedeljka u Ljiškoj prodavnici Proletar kupio Alo novine na kojima je bio kupon sa tri ista simbola. To je obavezno Alo i Kurir. Znači, nikad kući nisam došao i Ćao je kupovo, znači bez novina nikad nismo dolazili kući. I taj dan sam, znači, sa svim slučajem izašao u Ljig sa kolegom Boškom, poslali nas iz škole da odnesemo nešto u opštinu. Dok sam ga čekao da dođem iz opštine, sam otišao u poštu, platio telefon i vidim njega nema, kaj da uzmem novine i cigare u Proleteru. Ja sam uzeo i ubacio u kola, znači niti sam gledao ništa. Bili smo s pratima na posao i tako cijel dan smo nešto i kolegu Žuću zvali i zajebali ga da stan kao da ćemo dobijemo. A znači nismo znali da to stoji u kolima. Ja sam iz Ljiga došao na groblje bio, jer popustan je taj ponek je bio. Došao kući, porazer je čitao, majka čitala, niko nije. I ja sam nekde oko 5 sati pošao malo da legnem se odmorim, pošto su dan na posao. I ja vidim da nije niko dolepio. Ja sam uzeo, počeo da dolepljam, rekao ja dobi stan. I prvo nisam ni ja verovao, kad sam izvao, od 6 sati do pola 8 kad su me uključili, tad sam bio se već izgubio. Znači nisam znao, to kažem za sebe. Mislim da sam srećan, jesam i to presrećan. Do nas treba dođi ovi iz Beograda, tako javili su me sa sinoć. U nedelju je preuzimanje ključeva. Cesar Arnatović mi udeljuje ključeve i ne znam još šta. Šta bih rekao? Više. Da li ćete stan prodati i najmiti? Ne. Znači, da ga prodam neću sigurno. E sad, da živi možda neću, ali dobro sad. U svakom slučaju će koristiti barem kiri od njega. Da, o tom potom. Znači, da ga prodam to ne bi ni uvodilo. A recite mi, hoćete nastaviti i dalje da kupujete novine? Da, da. Znači, ja sam kupovao jednako i dalje kupujem. Znači, kad god sam na poslu, znači, novine su mi obavezne. Puno puta i ne pročitam. Znači, samo uzmem i nakon donesem kući. Ali najviše volim veći, kad legnem u krevet, ja prelistam. Znači, krenem redom i pročitam to i to me uspava. Jedno. Još ovdje. Dakle, u pitanju nagradna igra koju organizuje Alo svakoga dana do stana, traje već mjesec dana, tačnije trajeće do 25. aprila. Glavna premija je stan u Beogradu, dodeljena su i tri automobila. Sveukupni fond je bio od 11.000 nagrada, 1.000 paketa Golden Rose kozmetike, mobilni telefoni, televizori, Alo dopune.